There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Divlje patke. Još malo pa će stići jesen na Spring Hill farmu. Drveće je puno jabuka i dani su postali malo hladniji. Dobro jutro, Tome. Imam novu igru. Hoćeš da igraš? Ja ću igrati, Reve. Ja ću. Mogu li i ja, Reve? Mogu li? Okej. Šta je sa Dusty? Svi mogu da igraju, ali nema letenja. To je pravilo. Zdravo, Dusty. Rev hoće da nam pokaže novu igru. Hoćeš da igraš? Volela bih, ali ne mogu. Zašto ne možeš? Zato što me Fi vodi na aeromiting. Vidjet ćemo avione kako izvode akrobacije. Možda i ja naučim koju. Tako je. Biće nam zabavno. Pogledajte tamo. I oni sigurno idu na aeromiting. Ne budi smešan. Ovo nisu avioni, već ptice. Izgleda kao da hoće da slete. To su divlje patke. One zimi putuju na jug. Sigurno su videle jezerce i odlučile da stanu i odmore se. Budite dobri, Veki Bek. Divlje patke su naši gosti. Vaše jezerce je veliko i možete da ga delite. Možda ti, Tome, možeš da pripaziš naše goste dok ja nisam tu. Nema problema, Fi. Sa zadovoljstvom. Moramo da poletimo. Ne želimo da zakasnimo na aeromiting. Ne želimo. Ćao! Da li sad možemo da igramo moju novu igru? U redu, ja sam spremna. Šta ćemo sa divljim patkama? Biće one dobro. Veki Bek će pripaziti na njih. Sada ću vam ispričati pravila igre. Zove se šuga. Jedna osoba je šuga i ona treba da pipne drugu osobu da bi ta druga osoba postala šuga. Super, ja ću biti šuga. Bravo, Rora! Sad si ti šuga, Tome. Stići ću te. Šta je sad problem? Stvarno, Veki Bek, hrane ima dovoljno za sve. Podelite je sa gostima. Ne obraćajte pažnju na Veki Bek. Hej, hoćete da krenete sa mnom? Provozat ću vas po farmi. A šta je sa igrom, Tome? Ti sad treba da budeš šuga. Ako hoćeš, ti možeš da budeš šuga, Rev. Veki Bek nisu bili dobri prema divljim patkama i bolje da ih držim na oku. Ovde žive kokoške. Ti si ponovo šuga, Tome. Hajde! Reve, rekao sam ti, ne igram sada. Stani, Reve, ni ja ne igram. O, da li neko hoće da igra? I ja hoću. Promašio si! Ovo je Rif. A ovo je Pardi. Ovde živi Mo. Ona je krava, ali trenutno nije kod kuće. O, sakrila se. Sve ostale životinje su bile oduševljene što vide divlje patke, ali ne Veki Bek.
Nisu želeli da dele hranu sa gostima. Haha, Reve! Ne možeš me uhvatiti! Nije fair, Ora! Nije dozvoljeno ići ispod drveća. To je novo pravilo. U redu! Ups, još jedan promašaj! Hej, vrati se! Tom i Buzz su odveli divlje patke da upoznaju Vini i Snikera. Ali Sniker se pravio važan. Mislim da divlje patke hoće da se voze, Vini. Neće samo da se voze, Buzz, i one hoće da se prave važne. Buzz i Tom su uživali u šovu. Divlje patke su zabavne. Ali Vek i Bek su se osjetili zapostavljeni. Bek, to nije lepo. Neću više da igram ovu igru. Stvarno? Ja sam mislila da voliš šuge. Volim, ali ti uvek dobijaš. Haha! Ti si sad šuga. Ne, nisam. Ti si. Ne, ti si. Ti si. Ti si. Nisam ja, ti si. Idem da pronađem Toma. On barem ne pobeđuje stalno. Tom i Buzz su odveli divlje patke da upoznaju Meta. Divlje patke, drago mi je da smo se upoznali. Sačekajte, idem po kameru. Ne posećuju me svaki dan divlje patke. Hej, to je moj ručak. Ove patke deluju gladno, Mete. Pa, ja imam dovoljno hrane za sve. Možda možemo da imamo piknik. Met je napravio piknik za patke i svi su jeli napolju. Met je napravio i par fotografija. Recite ptičica. Ptičica! Hej, dođite. Pridružite nam se na pikniku, hrane ima dovoljno. Samo ne Vek i Bek. Ceo dan se svađaju sa divljim patkama. Vidiš Tome, i divlje patke hoće da oni ostanu. Neće više praviti probleme. Dođite, rekao sam vam da ima dovoljno hrane za sve. Tome, tu si. Da li sad možeš da igraš? Izvini, Reve, još uvek pazim na divlje patke. Ne paziš. I patke mogu da igraju ako hoće. Ali ti si šuga. Reve, prestani! Ha? Izgleda da patke igraju novu igru, Reve. Ćorave bake. I dalje mogu da te pipnem. Reve, uspori malo. Ne vidiš kuda ideš. Izvini, Reve. Nema veze, Tome. Ti si sad šuga. Kad su se Fi i Dusty vratile sa aeromitinga, Tom i drugari su se igrali šuge sa divljim patkama. Hej, ti si šuga, Rora. Zdravo, Fi, zdravo, Dusty. Kako je bilo na aeromitingu? Fantastično! Leteli su u grupama, okretali se. Baš ovako.
Hej, ne spremate se valjda da krenete? One moraju još dugo da lete ka jugu, Tome. A možda će se vratiti sledeće godine. Bilo je vreme da divlje patke krenu i svi su im poželjeli srećan put. Čak i Veki Bek. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.